Zoran Đorđević, otac popularnih youtuberki Anđele i Nađe, oglasio se na svom Instagram nalogu i izneo njegovu stranu priče, u nadi da će njegove ćerke pogledati ovaj video. Da se podsjetimo, youtuberke su zajedno sa njihovom majkom lažirale kidnapovanje, ne bi li pobegle od Zorana. A on od njih sada zahteva da mu ispune ove tri stavke. Za potpis, sporazumni potpis o razvodu, to je prve, ti ima tri stvari. Druga stvar je Anđela i Nađa plac koji sam uz kuću kupio da bi napravio kuću. Još jednom želim da mi vrate, kupio sam na njihovo ime, želim da mi taj plac vrate jer hoću da ga poklonim bratu i da sazidam kuću kao što sam i rešio. I treća stvar koju želim, idite vašim putem. Apsolutno, zaboravite Anđela i Nađa da imaju oca. Tina, idi svojim putem, želim ti sve najbolje, sve. Znam da ti nemaš nikakve veze s ovime, znam da si samo podržala Nađu. Ali eto, toliko meni. On u ovom videu takođe navodi kako je njegova žena od njega uzela 50.000 evra, a ćerke 40.000 evra. On je duboko povređen i razočaran jer se sve desilo neočekivano i iznenada. Za sve krivi stariju ćerku Nađu, kaže kako je ona sve isplanirala i izmanipulisala njenu mlađu sestru Anđelu i majku Tinu. Zoran takođe tvrdi kako se YouTube kanal vodi na njegovo ime i kako im ga može oduzeti u bilo kom trenutku. Ja vas molim, imate dve ovako, ja sam kanal otvorio, iako ste mi uzeli pristup, nema veze. Vi znate šta ja mogu da uradim. To neću da iznosim. On navodi da su se posvađali veče pred njihov odlazak i veruje da je sve to bilo isplanirano. On je očajan i veoma slomljen psihički dok izgovara kako ih se odriče i kako Anđela i Nađa više nemaju oca, jer je on mrtav za njih. On traži od fanova da ovaj njegov video šeruju, ne bi li došao do njegovih ćerki jer želi da čuje i njihov odgovor. Anđela, Nađa, vi nemate više oca, vaš otac umro. To da znate. Kad ste umeli tako da odete, tako i najbolje.